Postoje naravno i kapitalne investicije, u ovom trenutku za njih smo izdvojili 370 miliona dinara. A gde to piše, u kom je programu? Pa imate u saobraćaju. Stanovanje, urbanizam, prostorno planiranje. Urbanizam, prostorno planiranje, tako je, zgrade gde su investicije. Rekla sam, u tih 370 miliona, za sada u nacrtu je 110 miliona za isplatu ovih konačnih situacija, očekujemo za bazen. Pošto je to trogodišnja investicija, imamo i dvogodišnje finansiranje Vojvode Mišića, Kale, znači trotoari, to je dvogodišnje finansiranje, još 22 miliona, i imamo veliku investiciju, takođe dvogodišnju, izgradnja poligona za obuku vozača, tako je, još 30 miliona za narednu godinu. To je dve faze, da? Tako je, to je počelo sa radom, znači naredne godine se i to planira. Pružni prelazi, održavanje 8 miliona. Bravo. Nekategorisani putevi 8 miliona, tu se kasnije dodaje za to, da kažem, održavanje ulica redovno i za te puteve rebalansima budžeta. Tako da vidjet ćemo koja još investicija će ući za narednu godinu. Postoji plan kapitalnih investicija, postoji komisija za kapitalne investicije koja je u toku sa predlozima, 12 predloga je izrađeno. E, pa evo, ja sam odvojao da ne tražite tamo, pa ću vas zamoliti da kažete. To je to. U okviru tog projekta Exchange 6, od februara meseca smo mi ušli u to, jedna smo 10 pilot opština koja sprovodi to, taj projekat uz podršku Evropske unije, naravno. I njegov cilj tog projekta Exchange 6 jeste da poveća to kapitalno planiranje i budžetiranje, znači način na koji se investicije za narednu godinu uključuju u budžet. Cilj je bio, znači, da se izradi ova lista predloga, svima smo slali te obrasce, neka javna preduzeća su predložila, imamo sportski centar svoje kapitalne projekte i naravno gradska uprava. Izrađeni su obrasci, komisija koja je sastavljena uglavnom od članova veća ili predstavnika javnih preduzeća je sada u fazi bodovanja i rangiranja. Postoje određeni kriterijumi na osnovu kojih se rangiraju. Veoma je to lepo razrađeno. Kažem, opet, prva je godina sa tim. Tako bi trebalo isporučiti da bodovanje. Tako treba. Vi ste igrali košarku nekad i sport bi trebalo da se vrati na bodovanje, a ne ovako. Slažem se, treba. Jel tako? Ne može preko koleta, ali to nije za vas. Nije za mene, da. Svakako, ova lista je sačinjena sa ciljem da se uključu u budžet oni najbolji izrangirani projekti koji imaju tu spremnost da se uključe. Znači, da li je istekla građevinska dozvola, koliki je obim sredstava planiran, koliko je komplikovana javna nabavka, znači kakvi su troškovi održavanja te investicije, sve to utiče na krajnji rezultat da li će neka investicija od ovih ući u budžet za narednu godinu.